prvi komentar, žao mi što smo izgubili, mogli smo i da pobedimo. Na nesreću ovaj poslednji timeout nismo najbolje odbranili da bi smanjili tu razliku, ali šta da radimo, dobro. Ovaj, to nam je nauk za neke sledeće utakmice. U principu i mi, oni smo imali šanse da dobijemo ovaj, pre ova tri produžetka. I ono što sam rekao pre utakmice, i sad sam rekao da je šteta da ova dva tima igraju sad. Ali dobro, takav je ovaj žreb, šta da radimo. Čestitam Ilijevskom koji pored povrede 50 minuta izdržao na terenu, to je herojski postupak. Šta da vam kažem, ne mogu da budem razočaran da smo pobedili, mislim da bi to bilo potpuno zasluženo. Čestitam Olimpiji, čestitam svojim igračima. Ako imate pitanje, pokušat ću nam odgovoriti. Olimpiju ste že drugi čuli da pratiš kod Breno? Treći. Treći. Hvala. Kaj naredite odnosti da postati dobro čar? Pa sezona je vrlo dugačka, znaš, i ovaj, uvijek se sabiraju na kraju ti rezultati. Mi za sada imamo fenomenalnu stvar. Pazite, mi igramo tri produžetka sa ekipom koja je u top 16, znate. Mi smo ipak Krka na ovom mjestu. Znači da za nas je to super boost, podstrek da smo na pravom putu, da idemo dalje. Svaki put nas sve teže pobeđuju. Tako je bilo i prošle godine, znate sami kako se završilo. Pazite, mi smo vrlo jedna uporna grupa ljudi. Vrlo uporna grupa ljudi. Vrlo nam je jasno ko nam je protivnik i koga sve moramo da pobedimo na Ivan Parket. Tako da ovaj, smo uporni ljudi i nastavit ćemo da se borimo. Imamo super ovaj, protivnika koji nas uvek ovaj, motiviše. Tako da ono, prosto eto, od ove utakmice najveći ovaj, ne znam čak da li će se pamti to što je Olimpija pobedila, pamti će svi tri produžetka. Razumete? Pričat će ljudi da su igrali Krka, Olimpija, tri produžetka, ne znam baš da li će pričaju dobila je Olimpija ili dobila je Krka, ne znam što će. To je manje bitno, stvarno. Ovaj, žao mi je samo što nije bilo više ljudi, ali dobro, opet. Bio je prenos. To je to, ako imate još pitanje.